I pozdrav svima i dobro došli u glavni test. Danas imamo ovde S23 Ultra i naravno iPhone 14 Pro. Oba ova telefona su praktično moja, oba sam kupio, niko mi nije dao i tako dalje, znači ništa nije sponzorio, sve ono što se toga tiče. Oba sam kupio za dve različite svrhe i danas ćemo malo više pričati o tome šta mislim o njima, plusevi, minusevi, da li mogu da vam kažem nešto korisno da pomognete sebi da vidite za koji želite da se odlučite ako razmišljate o ovim telefonima. Ako vam je zabavno da gledate, onda uživajte, pričamo o dva po meni, trenutno najbolje telefona. Sponzor današnjeg videa je Car Vertical. Car Vertical je sajt koji lično koristim i koristio sam ga kada sam kupio svoj auto, tako da drago mi je da radimo sa njima jer su sve ono legit. Ono što je danas zanimljivo, prikazat ću vam jedan izveštaj koji je imao nezgodu. Glavne stvari kada proveravate su ili da li je nezgoda ili da li je vraćena kilometraža. Sada ako je vraćena kilometraža, to je odmah za mene znak ne, ali ako je nezgoda, ne mora da znači da to odmah bude ne. Možda je neko slomio far, ogrebao branik i tako dalje, možda je čak imao udes, ali ako nije ono smrskano vozilo, uglavnom to može da se popravi. Konkretno kod ovog automobila, pazite sad ovo, piše da je procenjena šteta 15 do 20.000 evra. To u realnosti vrlo često nije tako, tu imate celovnu situaciju pokušavanja, naplaćivanja od osiguranja i tako dalje. I evo kada pogledate ovde udarac, znači imamo far, branik, još par tu delova, to realno nije verovatno nekih 20.000 evra. Tako da ova šteta po meni nije toliko strašna i kad pogledate dole vozilo, evo kod nas je, mislim da, na našim tablicama, vozilo generalno je lepo sređeno, izgleda kao novo. Tako da obratite pažnju, dole imate link sa 30% popusta na proveru. Što se tiče cena, trenutno na oglasima možete da nađete ove telefone za oko 1000 eura. Velika razlika između kupovine ovog na oglasima i ovog na oglasima, ako su novi, jedan na ovom imate internacionalnu garanciju godinu dana gde god odete, dok je za ovaj to malo problematičnije. Ja sam, na primjer, ovaj, bez obzira na to, kupio u prodavnici, imate to u mom klipu ko žele detaljnije, i naravno moram da se vratim u Dubaj da bi ostvario ovu garanciju, tako da vrlo često je Samsung u tom smislu ograničen, tako da internacionalno ova kupovina vam je bolja jer garancija važi svugde, tako da to je mala prednost. Oba telefona su sramota što se tiče pakovanja jer ne dobijate ništa, međutim, ovaj telefon ima prednost, zašto? Ako kupujete Ultra na početku, kada ona izlazi, često dobijate poklone. Nekad je to sat, nekad je to punjač, nekad je to i punjač i sat, ili još nešto dodatno što ide uz telefon, uvek ima nešto Samsung spremno, tako da to može biti velika prednost ovog modela, dok uz iPhone sigurno neće dobiti apsolutno ništa drugo za džabe. Ako gledamo fizički oba telefona, kompaktniji je iPhone, malo je lakše za držanje u ruci, ali je opet težak. Neprijatno je težak i meni to zaista smeta. Toliko mi smeta da mislim da ga zamenim za neki drugi, da ga stavim u fioku i da ga koristim samo za snimanje, pošto mi treba videokamera i ovo ostalo je manje više ok. Sa druge strane, ovaj telefon je nekako opet veći, ja ne volim ove oštre ivice, nije to prijatno kada koristite telefon, ali s obzirom da je malo onako duži, možda mi je čak nekad ovaj prijatniji u ruci, jer ovo je jednostavno po meni previše težak. To je ono što je, što se tiče ergonomije, dizajn, iskreno ni jedan ni drugi nisu neko čudo, pa izgledaju lepo i to je to. Kvalitetni su svakako, naravno, to je nesporno, 1000 eura dajete, ali da kažemo sad nešto čudesno oko dizajna, nema tu ništa posebno. Čak mislim da ovaj Samsung malo i dosadno izgleda s ovim leđima ovakvim, ali ono opet čisto i elegantno je, tako da kome se šta sviđa. Također, što se tiče tog dizajna, velika prednost je kod Ultra, odnosno ovo je Note praktično, ivice napred i ekran su po meni bolji. Dakle, prvo, ivice su daleko manje, a ono što mi se sviđa, ne preliva se ekran. Neko sad to voli, ali meni se sviđa kada je ravan ekran jer je praktičnije. I mislim da je ovde odlično odrađeno to i ekran izgleda fenomenalno i po meni ovo je najbolji ekran. Sa druge strane, ovde imate jednu mali kružić za prednju kameru, dok ovde imate ovaj Island koji je onako u software super koristan, ali opet veliko je to, mislim, jednostavno ovde izgleda sve bolje i daleko su manje ivice. Tako da, sa prednje strane, ovaj telefon deluje mnogo skuplje nego ovaj telefon i to je neka prednost. Također, prednost ovde je olovčica
koju možete koristiti ne samo za ono crtanje i pisanje, već možete koristiti za kameru ako ono svi hoćete napravite neki selfie, ostavite telefon i slikate, ne morate ono da pitate nekog, evo možete da naslikate, nego možete da ostavite telefon, kliknete na olovčicu i slikate se. Tako da, jako, jako korisno, plus ovaj telefon može da se poveže na računar, recimo ako imate monitor koji ima USB-C i povežete ga, imate praktično desktop, imate ceo računar s njim, što je po meni velika prednost. Nije loše imati tako nešto uz jedan telefon koji plaćate ovoliko koliko ga plaćate. Kao što sam rekao, što se tiče ekrana, po meni Samsung ima prednost, manje ivice, zaista je odlično osvetljen, veći je ekran fizički na iPhoneu. Ja suštinski nemam zamerke za ekran, znači LTPO sve ekstra, 120 Hz, spušta do 1 i tako dalje, sve je to super. Ali iPhone i ovaj interfejs, i da stavite neki loši ekran, to opet je skoro identično. Tako da nije ništa tu zanimljivo, nije ništa uzbudljivo, to je iPhone. Tako da, to je to, default dobro je, ali nije ništa spektakularno, ovde je mnogo bolje. Za gledanje filmova, za sve jednostavno, veći, lepši ekran. Ovaj telefon konkretno, pričao sam to u posebnom videu, pa pogledajte to, se koristi najviše za posao, znači za editovanje TikTokova i nekog sadržaja, za neke klijente i tako dalje, uglavnom moja žena to radi, ona ga koristi, tako da je veoma dobar. I najveća razlika i najveći minus što sam imao ranije kod Ultra i kod svih ovih high-end Samsunga, što su uvijek išli na Exynos za Evropu, što je 20% loši čip. Znači, plaćate ga isto kao iPhone, i čak i da ima Exynos, iPhone je brži, ali on nema ni Exynos, i čak i da imate Snapdragon, opet je iPhone brži, ali on nema Snapdragon, nego ima Exynos, znači bude po 30-40% iPhone brži od flagship Samsunga koji koštaju isto. To je bilo nedopustivo. Sada sa Snapdragonom to je skroz ok. I dalje iPhone ima najbrži čip, ali nije bitno, vi u radu to ne osjećate kod editovanja, kod igranja igara, ne osjećate nikakvu tu razliku. Tako da sa Snapdragonom Samsung to je to. Ne treba vam više, radi perfektno. Ja sam stvarno što se tih performansi tiče ovde prezadovoljan, tako da ekstra je. Što se tiče iPhona, performanse su fenomenalne bile i ove i prošle i svake druge godine, tako da nemam tu šta da dodam. Radi kao sad uvek. E sada, jedna stvar, možda najveća stvar, gde se ova dva telefona razlikuju, su naravno kamere. Prvo, kad pogledate poleđine, vidite da ovdje imate više kamera, više sočiva, ta sočiva imaju više megapiksela i slično, ali da ne idem sad pojedinačno šta ima koje sočivo i tako dalje, otvori blende, skoncentrisat ću se generalno na rezultate i reći šta sam ja video, gde je šta, koji bolji. Dakle, pre svega, što se tiče mogućnosti, ovaj telefon Ultra ima više mogućnosti. Zašto? Prvo zato što ova kamera od 200 megapiksela jednostavno ima više detalja. I to je činjenica. Drugo, zoom je fenomenalan. Jednostavno, iPhone to ne može da slika, jer nema taj zoom. Prvo, nema taj optički zoom, pa i digitalni nisu ni blizu. Tako da je Samsung u velikoj prednosti tu. Fotografije, to sad, šta vam se više sviđa, suštinski zavisi od vas. Da kažemo da Samsung pravi slike gde su malo ono saturisanije boje, sve to malo naglašeno i nisu toliko realne kao na iPhoneu. To se vidi, znači razlika je ogromna između jedne i druge slike. Sada, ko voli realne slike, više će mu prijati iPhone jer će ga verovatno nervirati to što slikate Samsungom suštinski ne postoji. Vaše oči to ne vide jer nije to baš tako. Opet te slike izgledaju odlične, one su fenomenalne za Instagram, za društvene mreže, to je nesporno. To je opet stvar preference. Šta vam se više sviđa, to vam je to što se tiče tih generalno fotografija zadnjom kamerom i to glavnom. Ultra wide je prilično ok, tako da isto važi za sve te tri kamere, ima više procesinga kod Samsunga i malo su prenaglašene boje, stvar je ko šta više voli.
E sad, tu bih napomenuo sada i video. Po meni video i dalje najbolje na iPhoneu. Kad snimate video, ja sam više puta ovo radio i testirao, snimam na primjer neki vlog sa Samsungom i dešavalo se da ne kažem da se snima Samsungom i bude pitanje, brate, čime je ovo snimano, bolja ti je stara kamera i tako dalje. A u stvari samo sam zamenio Samsung i iPhone. Zašto? Ne možete reći da je snimak sa Samsungom loš. Ali za te neke potrebe, recimo vlogovanje, nešto što je aktivno, ovaj telefon jednostavno ne može da se poredi sa iPhoneom. Zašto? Zato što on i tokom snimka pokušava da ispravi neke stvari, pokušava da promeni HDR, white balance i onda snimak trza malo, vi vidite da se nešto dešava onako, ne možda se fokusirate na snimak, nego recimo nebo je sad belo, pa malo pomerim kameru, pa nije više toliko belo, sad je malo tamnije, pa se vide detalji, pa se ne vide detalji. Sve su to neke sitnice koje onako nekome su vidljive, nekome nisu, ali većini jesu vidljive, pogotovo ako se gleda neki vlog. Jer kada je vlog, opet želite neki malo više filmski snimak, da to ide lagano, da je onako fluidno i da nema tih nekih malih trzavica, gdje Samsung pokušava da nadomesti recimo nedostatak svetla i tako dalje. To je dosta očigledno i to nije lepo za neki tako dugometražni sadržaj. Opet, tu Samsung ima više mogućnosti od iPhone-a. On ima 8K, 8K u 30, to iPhone fizički ne može da uradi. Tako da ako recimo imate neki fiksan kadar ili snimate tako nešto, onda ovaj telefon će verovatno biti bolji za vas. Ali ako govorimo o nekom vlogovanju, snimanju nekih kadrova, ja recimo kad stavim neki računar za test, pa je neki težak ugao, dok namestim osvetljenje, kameru i ostala podešavanja, snimim taj kadar iPhone-om i to niko ne primeti da je snimljeno iPhone-om. Drugo, imate MKBHD-a koji ceo jedan kanal automobilizma održi samo na iPhone-u. Tako da, iPhone i dalje je kralj videa, ali Samsung nikada nije bio bliži. Ovo je 4K snimak, 30 frame-ova po sekundi. Također ono što ćete moći da vidite je razlika u mikrofonima, odnosno zvuku. Vidjet ćete naravno stabilizaciju, opet uzmite u obzir, telefone držim u rukama, tako da to je ono najteži test. I idemo lagano hodanje, a kasnije ćemo malo vidjeti kada uzmemo da trčimo kako će to izgledati. Ovo je sada ultra wide snimak, isto 4K, 30 frame-ova po sekundi. Ovo je snimak prednjom kamerom. Ono što je mnogo lakše je na iPhone-u što je, dakle, širi ugao, tako da je mnogo lakše jer morate manje da ispružite ruku. I također, malo je svetliji snimak, pa barem onako ako se vidi na telefonu, deluje bolje. Vidjet ćemo, dosta to drugačije izgleda kad se prebaci na računar kasnije, ali ako gledamo sa strane vlogerste ili šta god, iPhone će biti mnogo lakši jer je i manji, a i širi ugao. Ovo je test prednje kamere, dakle, kao i na današnjem snimku, dosta šira slika kod iPhone-a, tako da je dosta lakše ovako za držanje i ne morate da ispružite ruku ovoliko daleko da biste bili na snimku, a o kvalitetu, naravno, prosudite sami, generalno, tamnije je dosta slika kod iPhone-a u ovom slučaju, mada kvalitet kod Samsunga nije toliko sjajan, tako da ni jedan ni drugi nisu baš sjajni.
Tako da na kraju ja probamo da donesemo neki zaključak. Ovo su telefoni kojima jako teško naći manu. Jako, jako teško. Ja mogu da vam kažem jednostavno iz moje perspektive zašto koristim uređaje i šta mi je bitno kod njih. Vi opet možda imate neke drugačije potvrde pa se nešto, na primjer, potpuno ne odnosi na vas. Na primjer, ovaj telefon koristim zato što imam MacBook računar, imam pre svega video, video je broj 1, najbitnija stvar, i pod broj 2 i skoro bitno kao video je sigurnost. Ja imam, na primjer, znate da imam i drugi kanal o kriptovalutama, imam kriptovalute često, imam neke novčanike recimo na iPhoneu. Zašto na iPhoneu? Pa zato što ne možete, mnogo je teže, nema virusa, ne može da se pokrene kod, uglavnom zato što sve mora da prođe kroz App Store i sve aplikacije su ono legit i mnogo je veća sigurnost na iPhoneu. Videli ste skoro izveštaje koliko malvera ima preko Play Store-a i šta sve ima u Androidu jer je mnogo manja kontrola. Zato meni služi iPhone. Video, sigurnost i ajde da kažemo kompatibilnost sa MacBookom, iMessage i tako dalje. Ovaj telefon generalno koristi moja žena. Ona, na primjer, mrzi iPhone, uopšte ne može da ga podnese. Čudo kako smo zajedno, ali jednostavno ne voli tu ograničenost, nervira što ne može da pravi foldere, što ne može da kontroliše fajlove kako želi i tako dalje. I sa druge strane, ovo smo najviše uzeli da zarađuje novac. I ovaj telefon se već dosta isplatio s obzirom na sav sadržaj koji je ona montirala ovde u CapCutu za neke naše klijente, generalno van Balkanteka, da kažemo. Tako da sa te strane, ovaj telefon se naravno isplatio, kamere su odlične, tako da često ako ja nešto ne snimim svojim, ona recimo u vlogu snimi ovim, pa možemo i to da iskoristimo za neki snimak, za neki vlog i tako dalje. Tako da, stvarno fenomen, oba su fenomenalna telefona. Mislim da je ovde na kraju dana opet dosta bitno Android vs iOS. Ako ne želite ograničenosti, te neke iritantne stvari kod iOS-a, na koje sam ja navikao i ono kao prihvatio, ako ne želite to, imate ovde potpunu slobodu. Po meni najbolji skin za Android je Samsungov, stalno dolaze update, evo pre ovog snimanja smo imali jedan security update, tako da veoma, veoma dobro, odlični uređaj i sada su im eto i pale cene, oba su bila oko 1.500 evra kad su izašli, sada su 1.000, to je prilično dobar, da kažemo, popust, tako da odlični uređaj, samo zavisi šta više volite da koristite. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se dopao, ostavite like, pa se vidimo u sledećem klipu.